Zaboravili ste da kažete svojoj ženi da se kandidujete za predsjednika. Reci da je istina. Zaboravio je. Čekajte malo, saznali ste na TV-u, gospodine predsjedniče? Svakog dana je mislio da je ovo dan, da je ovo trenutak, trebalo bi da joj kažem, a vidjela sam njegovo novogodišnje obraćanje i saznala. Nisam se ovoliko smejao. U redu, žao mi je. Sad vam je prilika da se izvinite ženi. Da, dosta smeha u intervju koji je bračni par Zelenski dao britanskom novinaru Piersu Morganu. Intervju je u najmanju ruku iznervirao, ali hajde da kažem naljutio deo javnosti, ali nije jedino što se zamera ovom bračnom paru. Supruga Volodimira Zelenskog, Olena Zelenska, dala je intervju za najpoznatiji modni magazin Vogue, a na fotografijama se našao i sam ukrajinski predsjednik. Razgovor za Vogue označen je kao kontroverzan, sam naslov kaže da je u pitanju portret hrabrosti. Prva dama je govorila o ratu u Ukrajini, odluci supruga da postane predsjednik i prisilnom razdvajanju porodice. Veću pažnju od onoga što je rekla izazvali su ipak fotografije. Deo javnosti smatra da je poziranje neprimereno u trenutku kada je njihova zemlja u ratu. Da li je ovo slikanje nepoštovanje žrtava i zemlje u ratu ili, kako jedan deo javnosti ocenjuje, prilika da se i onima koji ne prate politiku skrene pažnja na ono što se dešava u srcu Evrope. Da li je sve ovo neprimereno i zašto je javnost iznervirana? Sve to pitamo novinarku Biljanu Obradović, koja dugi niz godina prati i Jet Set i sve ono što se dešava kod nas, ali i u svetu. Ona je moja gošća u studiju. Dobro jutro, Biljana. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. I Miša Obradović, modni fotograf koji se uživo uključuje u naš program. Biljana, nećete zameriti. Prvo da pitamo Mišu za fotografije, dakle, koje će se naći, odnosno koje su se našle na naslovnoj strani Vogue-a, ali onda između korica. Primereno ili ne, Mišo? Da, nažalost imamo malih tehničkih problema. Zavisi iz kog konteksta se posmatra na stvar. Ja mislim... Zamolila Mišo ponovo da nam odgovorite na pitanje. Pošto ja vas sad, do sad sam vas čuo. Ne znam da li ja čuo sam pitanje, to je najvažnije. Mislim da je neprimereno. Zavisi naravno iz kog konteksta se gleda, iz kog ugla se gleda, ali mislim da Vogue kao jedan magazin jeste renomiran, koji se bavi glamurom, modom, jetetom, zapravo nema, ajde da kažem, ne da kažem, nema pravo, ali nije u redu da se jedna ozbiljna situacija, da su želeli da skrenu pažnju na rat u Ukrajini, stavlja u jedan kontekst koji je glamurozan. Mislim da to nije u redu pre svega ni prema ljudima koji žive u Ukrajini. S druge strane, živimo u vremenu gde se sve nekako relativizuje i banalizuje, te u tom smislu u nizu raznih vesti koje imamo, možemo vam kažemo, možda to nije ništa čudno, da je u redu, nije u redu. Ja sam pročitao, intervju je ozbiljen, ali da stavljaju fotošopiranje prve dame koja stoji s tim vojnicima ukrajinske vojske, mislim da to ne vodi ničemu, da je potpuno, da je znako može biti sve nikakav smisl, nije u redu, pre svega prema žrtvama situacije u kojoj se nalazi Ukrajina i ukrajinski narod. Da. Biljana, kako je vaše gledište? Kažem iskreno, prvo dobro jutro svim gledalcima. Za mene je ovo, ne znam da li je veći skandal, ovaj deo intervjua Piersa Morgana koji sam sada pogledala, nisam imala priliku sjeći da gledam, da sam ustajala rano, ili ovo naslovna strana Voga, mislim da je to apsolutno nepoštovanje žrtava rata sa obe strane, znači jer u ratu nema nevinih, ali ne samo o ratu kada govorimo o Ukrajini i tim odnosima sa Rusijom, već i svih žrtava na svetu. Jer ako ste predsjednik, onda znate na koji način se obraćate i kako ide vaša propaganda. Praviti soft propagandu na ovaj način
način, da sve liči na jedan reality, da se ovom količinom smeha svi obraćate ne samo javnosti, već i nađete vremena da odradite jedan takav foto session, a Miša dobro zna koliko traju pripreme za Vogue, da odete u Kijev, onda da date, kada govorimo o njegovoj supruzi, onakve izjave koje zaista može samo neko da poveruje na nivou deteta kada govori da su bili odvojeni od porodice 5 meseci, a ima sada vremena da dođe na slikanje uz obilje smeha, potom jadna ona nije mogla da ide u prodavnicu, pritom znamo da ona ni ne ide u prodavnicu. Znači, to je samo nešto što je urađeno apsolutno kao soft propaganda, ali pritom namenjena, rekla bih, zapadnom delu sveta. Jer sad... Ali da li je to legitimno? Ne, to nije legitimno. Oruđe u spoljnoj politici. Da vam kažem nešto. Danas je sve legitimno, ali ako hoćete da budete ozbiljan državnik koji ima pritom svest o žrtvama koje su s obe strane, o žrtvama koje su bile i u našoj zemlji 99. godine kada smo bombardovani, onda se vi obraćate na drugi način. Onda odete, ako želite da to ima opšti publicitet, u časopis The Time, a također američki, i onda date jedan ozbiljan intervju. Ali ovo je očigledno nešto gde se s jedne strane želelo da se privuče i neka publika koja apsolutno ne potpada pod tu političku elitu ili ozbiljnu populaciju kakvom pripadamo, na primjer, nas troje sada, nego budući da na tim digitalnim mrežama se nalaze i osobe koje imaju manje od 20 godina, koje, nažalost, rat posmatraju kao jedan reality show i video igricu, onda se sa njima servira ta vrsta propagande u kojoj rat nije ništa ozbiljno i da je, ne želim da ulazim u to, a rat je strašan, ali u kojoj su jedni supermeni hrabri, a drugi su loši momci. Znači, u svakom slučaju, nije smelo da se uradi na ovaj način, da se nađe uopšte vremena da se jedna takva ozbiljna stvar promoviše kroz modni časopis kao što je Vogue. Znači, to je stvarno skandalozno od početka do kraja. Mišo, mi sve vreme govorimo o tome da li je bračni par Zelenski trebalo ovo da uradi. Zašto je Vogue ovo uradio? Jel tu možete da pročitate koji bi njihov motiv bio? Ja se bojim da je to, kao što sam i rekao u prvom delu, u prvom odgovoru na vaše pitanje, jedna banalizacija, opšta banalizacija ozbiljnih situacija u svetu, gde se sve ozbiljne situacije prikazuju kao, evo u ovom slučaju Voga, kao, što kaže, bilje reality, odnosno kao neki glamour, kao neka fashion priča, mislim, nažalost, deluje mi da smo mi svetu u kome se sve vesti i ozbiljne, imate ozbiljne medije koje plasiraju potpuno neozbiljne vesti kao neke jako važne, kao i neozbiljne medije, ako možemo da zamislimo da je Vogue neozbiljan medij u smislu politike, on znači nije referentan za politiku, nego je referentan za modu i za lifestyle i za druge stvari. Znači ako oni kao medije koji nemaju nikakve veze sa ozbiljnim, ozbiljnom politikom stavljaju ovu vest, znači vest o ratu u Ukrajini na jedan takav način. To je zapravo jedna banalizacija, jedno skretanje pažnje, jedno zbunjivanje ljudi da više ne znaju šta je važno, šta nije važno i da se zapravo neki interesi drugi kriju za svega toga. Ja da sam urednik Voga i da sam fotograf za Vogue, ja bih sigurno prihvatio da radim tako nešto ne razmišljajući o tome koja je poruka tog snimanja. Ja samo ne razumem da ako sam urednik Voga uopšte pravim ozbiljan intervju i pravim takve fotografije koje zapravo, mislim, meni to moralno nije u redu. Ja tu pitam da li je to u redu i onda zato je moj odgovor takav. Mislim da je to neka opšta tendencija, opšta politika neka koja dovodi do jednog potpuno zbunjivanja masa. Mislim da je to potpuno bilo nepotrebno i Vogu i svima. S druge strane, ako gledamo marketing, pošto danas sve je marketing, evo svi pričamo o Vogu, svi su pogledali te slike, svi su pročitali taj tekst. Ne znam šta da kažem. Da, spomenuli ste fotografa. Ono što je takođe podatak vredan pažnje je činjenica da ih je fotografisala jedna od najpoznatijih fotografkinja današnjice, Eni Lebovic. I to je sad isto moje pitanje, Miša, za vas. Kako je ona dozvolila i da li je učešće u ovom fotosessionu takođe zloupotreba i umetnika koji su učestvovali u tome, između ostalog fotografkinje? Jeste, ja kažem da su mene zvali, to je challenge za fotografa.
ali sa moralne strane mislim, ima nekih stvari koje čovek ne radi. Ona je, okay, ona je svetski veliki umetnik, ona radi za tu izdavačku kuću već decenijama. Verovatno je ona smatrala da je to u redu. Mislim, ono što u Americi ljudi smatraju da je u redu, mi možda u Evropi ne smatramo da je u redu. Tako da, sad kako je ona i zašto prihvatila to da radi, ja ne znam. Mi smo fotografi generalno su ili reporteri, ili znači neki dokumentaristi, ili su umetnici. Sa strane umetnika, kako si umetnik, a ona jeste umetnik, onda kažeš, pa dobro, okej, okay, ali postoje ipak stvari za koje, evo ja pričam iz ličnog iskustva, neke stvari, kažeš, koliko god je zanimljivo iz nekih moralnih razloga, ne radiš. Eto, ja da sam na njenom mestu, mislim, smatram da to prosto je neprimereno. Možda je u Americi drugačije. Evo, mi koji smo preživjeli ratove ovde, svih se sećamo iz moje generacije, znači i ovih starih, naravno, ja bih rekao da to nije u redu i da je to potpuno besmisla. Da, Biljana, odobravali ste u onom delu kada je Miša govorio nešto što je u Americi prihvatljivo kod nas, ne? Pa, upravo to, na početku današnjeg izlaganja, verovatno sećate kad sam rekla da je ovo više namenjeno nekoj zapadnoj kulturi koja sve što se dešava doživljava površno. Dakle, oni uopšte nemaju tu vrstu empatije kao mi na ovim prostorima. Mislim da mi danas mnogo više pričamo o ovoj naslovnoj strani, a slažit će se s Mišom da je ovo čist lični i komercijalni interes Voga, s druge strane Jane Vintur koja je naklonjena Bajdenu sa druge strane. Dakle, to što smo mi preživjeli u zemlji nas direktno pogađa ova naslovna strana. Ako znamo da u Americi bračni par ili partneri dele ručak, ukoliko su njihovi odnosi površni, ukoliko kada ste s nekim u vezi vas pitaju da li je to ekskluzivno, onda vam je apsolutno jasno da ovo što se dešava u Ukrajini njih apsolutno ne dotiče. Vintur, Ana i Vox ovo doživjeli kao samo jednu dobru šansu, jedan marketinški potez, ali i politički, nemojmo se zavaravati, da Vox bude dobro izreklamiram poslednja 24 sata, ali mislim da je to naslovna strana koja je najviše šerovana, ali opet i nešto što ako pogledamo Voga, mislim da će to Miša i bolje reći, gde je Vog sklon u poslednjih nekoliko meseci ili godina. Bila je i sporna ona naslovna strana, ne u toj meri sa Kamalom Harris, kada se polemisalo to zašto je snimana na ovaj način ili nije. Dakle, oni apsolutno su sve... Sećamo se Kim Kardashian kada se prvi put pojavila. Da, ali evo da primjer da povežemo i to. Annie Leibovitz je posle nekoliko godina rekla da je njen sramota naslovne strane ove koje je radila sa Kanye Westom i Kim Kardashian, ali apsolutno nije prihvata, ne sviđa se ta estetika, ali Kanye sve vodio na setu. Mene ne bi čudilo da u nekom trenutku za nekoliko godina se Annie takođe ogradi od ove naslovne strane. Ali znate kako? Para vrti de Burgija neće, trenutni interesi su nešto što je najvažnije i mi samo možemo da govorimo sada sa strane morala i etike. Nama sa ovih prostora koji smo doživjeli, sve što smo doživjeli je ovo nemoralno i netički i skandalozno i nikada ne bi smelo da se desi. Neko ko nema tu vrstu empatije, njemu je sasvim okej, on će sad popiti kafu i otići na posao. Također, ono što moramo kažemo, ovo je digitalna naslovna strana. Dakle, Vogue je tu uradio s jedne strane vrlo perfidno da oseti puls javnosti, kako će narod da funkcioniše, kako će da odreaguje na to. Dakle, to nije nešto što vi možete da imate kao klasičnu modnu Bibliju u svojoj ruci. Dakle, rekla bih da ovo ništa nije što je urađeno tek tako, malo fashion. Mislim da je sve to onako dobro upakovano u jedan... U prevodu neće biti arhive. Neće biti arhive. Može se arhive da, ukloniti iz digitalnog sveta. I ovo je jedna soft propaganda, ali vrlo loša. Mislim, baš onako je moralno loše i jedan ozbiljan šamar svim žrtvama bez obzira na kom prostoru govori. Da. Mišo, spomenuli ste to. Jedan deo fotografa su dokumentaristi i jedan umetnici. Ono što je meni onako zapalo za oko je ta stilizacija ratna tih fotografija. Koliko je to neumesno? A to je, u tome i jeste najveći problem. Mislim, to je ovaj šut zapravo jednu ozbiljnu i strašnu situaciju romantizuje, stilizuje i pravi neku modu. Mislim, to je potpuno... ja ne znam koju reč da upotrebim. Da su oni na ruševinama. Ono... Čisto da objasnim gledalcima, da. Da, ja to, mislim, video sam sve fotografije, meni je, kažem, najgore to fotošopiranje prve dame među ženske vojnike, ukrajinske vojnike.
vojske. Mislim, ja razumem, ja znam šta je fashion shoot, šta je modno snimanje, mi uvek želimo da tu napravimo neku vrstu bajke i da neku modu, pošto mi sve vreme govorimo zapravo o modi. I sad, eto, mi ako pričamo o fotografijama, mi hoćemo modu da stavimo u neku priču, u neku bajku, da damo tim stvarima na nekom glamuru, ali ovde se uopšte ne radi o modi, da ozbiljna situacija, da ozbiljna kao žena, mada i to je sad pitanje, mi vidimo taj intervju ovaj s njima koji ste pokazali na početku, pitanje je da li su to ozbiljni ljudi, da li je on stvarno, mislim, da li je to sve to normalno, da jedan predsednik i njegova žena se ponašaju tako kao što se ponašaju, nalaze vremena, slikaju se, mislim, to je sve suludo, meni je suludo da u priči o njima, o njoj, bude i slika dve njihove zajedničke slike. Ja isto i to ne razumem, ali dobro, sad to su sve stvari o kojima bi moglo mnogo da se diskutuje, tako da sve neprimereno od samog početka do samog kraja, pre svega bi Vog trebao da razmisli, da opet kažem, sve je otišlo na neku drugu stranu i sve je postalo neka komercijala i neko zaluđivanje javnosti. Da, ono što takođe možemo da tumačimo, jedan od načina je i to, pa eto i predsednici su obični ljudi i oni imaju brak i život i oni mogu da se predstave tako. Ali ne za vreme rata, Nevena. Da, znači, trenutno je ratno stanje. Ovo je sasvim po znacima navoda okej, da je prošlo nekoliko godina, da su se ljudi vratili na svoje ognjišta, da se smirila situacija u čitavoj Evropi. Znači, ne zaboravimo da je čitava Evropa razorena ovim ratom, da svi trpimo ekonomske i finansijske posledice. Htela sam da vas pitam, mi sad evo to analiziramo iz ove pozicije, svi u svetu su se zakačili za ovu naslovnu stranu. Kakve mogu posledice da budu za Zelenskog u njihovoj zemlji? Dakle, šta mislite, ako mi ovako gledamo, pa kako mogu Ukrajinci da gledaju na ovu? Da vam kažem nešto, nažalost, situacija je takva da svi oni koji su imali dovoljno finansijskih sredstava su sada negde na azurnoj obali i njihovo ništa ne dotiče. A obični civili, obični građani, govorim o malom broju, da. Pa još je i tragičnije, zato što ljudi koji su ostali u Ukrajini, ali i s jedne i s druge strane, zaborimo i Rusi i Ukrajinci, to je sve bio jedan narod. Oni se nalaze negde sada pod ruševinama, oni se nalaze u skloništima, kao što smo mi bili 99. godine. I što mislite, koliko onda oni ozbiljno gledaju na svog predsednika koji, kako kažu u intervju, nije imao vremena 5 meseci na početku da vide svoju decu, ali je našao sada vremena da pozira za jedan Vog i da ode da uradi intervju sa Piersom Morganom, bez obzira što je taj intervju rađen u, pretpostavljam, Kijevu, uz obilje smeha. Dakle, ratna situacija je ratna situacija. Ratna situacija nije reality. Ali mi ovoj situaciji apsolutno vidimo, znači ja ovde pričam sa strane novinara kao svoje lično mišljenje, mi ovde vidimo jednog predsednika koja apsolutno nije ozbiljna figura u političkom životu, već jedna apsolutno marioneta. Znači ono što je Miša rekao, da li su oni ozbiljni ili ne, mi oboje znamo da je gospodin po vokaciji komičar. Njegova supruga je reditelj koji je okrenuta ka komediji. Dakle, ja bih rekla da je ovo u stvari jedna tragikomedija, ali znate, ne za njih, nego za jedan apsolutno narod koji pati u ovom trenutku i koji su žrtve rata. Ako je opet rekla, ponavljam, nažalost, pogađa sve ljude koji su na bilo koji način imali dodira sa ratnim katastrofama. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili moji sagovornici i pokušali da nam pomognete da sagledamo čitavu situaciju u vezi sa ovom, pa možemo slobodno da kažemo, aferom. Mnogi je tako i kvalifikuju. Hvala još jednom. Biljana i Miša Obradović govorili su za Probudi se.